me da bruka. Ajde. Idemo, ajde. Idi bre. Ajde, dečko će da me odveze, ajde. Neće Jasmina se odveze tu. Neće Jasmina, Vlada će da me odveze, ajde. Ajde, diži se. Neće, nema šanse. Pa ajde, izlazi, idemo kući. Idi kući! Vidi koliko si ludak. Idi Pa vidi kući! si ko ludak. Nemoj da mi brukaš, idi kući. Sašo, odi mi pomogi da ga izvučemo da. Ne mogu ja bre da ga izvukujem bre, on mušterija moj bre. Kako izvukujem bre, nije ovo bre. Ajde, izlazi. Izlazi kad ti govorim. Idi kući! Izlazi bre, ja sam te rodila priznati, mati najde Idi ti idemo kući, kući. neće da istu. Ajde, jemu tata ću te napravio tako da budala. Neće da istu. Znači ti da skine kući top i bez tosta će dovoljati. Slut bre, kad si ispuna sa njima, nemoj da Vrš, ti luda, da umreš da crkneš. Ajde, izlazi, da to došli i videla sam kako ti došli. Ajde, izlazi. Izlazi bre, videla sam njima došli da te pretruju tu u noć. Ajde, izlazi bre. Jebem li vi sunce kalaisano! Če kući ne neće. Ajde. Ajde. Vidi kako stoji. Ajde im. Neću da ga vučem bre, ako hoće da ide kući, hoće, ako neće, Ajde, neće, da veze, neće da ide kući, gotovo. Pa šta ćeš tu? Pa neka ga tu. Pa šta ćeš tu? Pa šta će ti kući? Pa neš u moravu bolje, no tako da radiš. Saša si dovede ženu, ne s tebe bre. Ja ću da ga dovezem posle i neka ga. Hajde. Mali, upravo si. Češ da ideš kući? Neću. Hoćeš da te vozim posle kući ili nećeš? Posle kući hoću. Dobro. Za koliko idemo kući? Evo, Idemo hoće da posle. digne, ajde, Kad ona će da ide digne. kući, idemo kući. Nek odveze Jasmina nju. Neko veze smire nju, a idemo jeti kući. Ali odmah tebe posle vozim. Odmah posle mene vodi. O, ljudi, da se ne došlo.